jedan od najzdravijih fermentisanih napitaka koji je poznat u našim krajevima jeste boza. Boza je nastala najverovatnije u Siriji pre više hiljada godina i sama je dobila naziv na osnovu prosa, rađena je od prosa i dalje postoji na tržištu brašno prosa, ali ja predlažem da ono što su naši radili ranijih generacija, da se od belog kukuruznog brašna, možda starih semena, napravi boza. Interesantno je da kukuruzno brašno ima sebi hroma, tako da je dosta dobro za dijabetičare, a boza kao prirodni probiotički napitak obiluje ne samo probiotičkim bakterijama i divljim kvascima, nego i njihovim produktima, odgovarajućim kiselinama, odgovarajućim mineralima i vitaminima. I zato nije loše u letnjim mesecima piti bozu. Ona jeste fermentisani napitak i kao takav sadrži veoma malo histamina i zato ne bi trebalo po 2-3 litra dnevno piti bozu, već je možda i kombinovati sa nekim drugim dodacima kao napitak. Boza se radi tako što se ranije ona kuvala, kukuruzno brašno, oko 500 grama, kuva se u 10 litara vode. To je komplikovano. Ja svima savjetujem prvo da se izvrši transformacija, da se nasuvo u tiganju sa drvenom kašikom zagreje do onog poznatog mirisa na kokice, potom da se tako propržena, termički tretirana, tretirano belo brašno, kukuruzno brašno, može se pojačati sa malom belim običnim pšeničnim brašnom, to nije strašno, da se proseje u vodi, da ne bi došlo do grudvanja, sad imamo i štapne blendere, to možemo usitniti, i možemo napraviti gust kačamak sa 3 do 5 litara vode, da ne bismo mešali 10 litara. I tako termički tretiranu brašno, koje je izvršilo transformaciju skroba u dekstrine, pojačalo aromu, možemo kuvati do gustine, dok ne nabubri, jedno možda najmanje sat vremena na laganoj vatri, potom dodamo vrelu vodu do 10 litara, promešamo do možda prvog ključa, zatim ostavimo da se ohladi. Na sredini hlađena na 10 litara nije loše dodati, neko voli žuti šećer, neko će dodati med, neko će dodati običan šećer, neko će dodati neko slatko koje ima u kući, naravno prethodno blendirano štapnim blenderom, do slatkoće nešto slabijeg nego li sok na razređivanje. Ne treba mnogo stavljati slatko. Bakterije, onda ćemo dodati dve kašike probiotskog domaćeg kvasa koga ima u prodavnicama zdrave hrane, što je veoma bitno. Radi se i sa standardnim kvascem, ali on stvara alkohole i manje transformacija vrši, ne stvara organske kiseline koji su imunomodulatori crevne flore, ovaj pekarski kvasac, zato predlažem da bude to domaći kvasac, dve supene kašike, to je otprilike po oko 30 do 40 grama. Stavlja se na temperaturu 35 do 40 Celzijusa, dobro se miksira, homogenizuje i potom se ostavi zatvorena posuda da ostoji, sada je relativno toplo vreme, da 24 do 48 sati. Potom se procedi, možemo uzeti đerđev neki, tkaninu neku, procedi i sipa se u flaše, nije loše da to budu staklene flaše, 2/3 ne pune se skroz flaše i zatvaraju se odgovarajućim zatvaračem koji nije potpuno zatvoren, da boza radi non stop, stvara ugljen dioksid, da bi višak ugljen dioksida mogao da izađe iz boce. Ta boza možda nije previše slatka. Mi nju možemo koristiti kao vodu sa nekim domaćim sokom. Međutim, ja predlažem pivo pijama, onima koji mogu da piju, pošto je boza u srodstvu sa pivom, da se kombinuje odgovarajuća količina boze i piva i na taj način leti smanjujemo koncentraciju alkohola, pivo ima jedne komponente, boza ima druge komponente i na taj način možemo leti
da ne bi konzumirali previše piva, pošto ima 4,7 otprilike posto alkohola, boza ima do od 0,1 do 1% alkohola i nju treba koristiti nedelju dana u frižideru. Ako stoji kasnije, ona se vrši transformaciju i dobija možda previše kiselina koje nisu dobre za pojedine osobe. Bozu možemo praviti i pored kukuruznog brašna, ako ubacimo, na primer, možemo ubaciti speltu, možemo ubaciti ovas, ječam ili bilo koju drugu samlevenu žitaricu, ujedno zajedno sa prosom, kukuruznim brašnom, ovsenim brašnom, ječmim brašnom, spelta i na ten način praviti različite izvore, različite boze. Naravno, bozu možemo i zamrznuti i tako na taj način skladištiti u dužem periodu. Pored ovog fermentisanog napitka koji je spasao mnoge civilizacije zato što je orientalan, ima odnos minerala dobar, ima probiotičke bakterije, ima organske kiseline, ima oligoelemente i minerale i pomenuti kompleks B vitamina za mentalnu stabilnost, rađeni su i drugi napici. Na primer, kombuha je poznata kao fermentisani napitak bez mleka, međutim kefir je kudi kamo efikasniji od kombuhe. Naravno, kefir se najčešće pravi od mleka, mlečnih proizvoda. Međutim, lično sam napravio i kefir sa biljnim kulturama, tako što možemo zrna kefira isprati od mleka vodom koja nije hlorisana, nije mnogo topla, i zrna kefira možemo pomešati, to je ona količina zrna kefira, dve supene kašike za otprilike pola litra. Napravimo mleko od badema, lešnjaka, susama, naši gorah, miksiranjem sa toplom vodom, procedimo i u to mleko ubacimo kefir zrna, ne moramo ubacivati šećer, jer sve ove kulture imaju malo šećera, može fermentisati izvesno vreme, posle fermentacije se procedi i čuva u staklene flaše. Neke osobe ne mogu da piju kefir. Kefir stvara takođe alkohol, može isto da se u flaši stavi do 2/3. Kefir možemo, taj biljni kefir možemo mešati sa jagodom, možemo mešati sa odgovarajućim voćem, sa pečenom jabukom, sa nekim gustim sokom od maline, kupine koga imamo u kući i na taj način dobijamo biljni kefir koji je kudi kamo efikasniji od kombuhe koja se pravi samo od crnog čaja. Da kažem, naravno, ako želimo da budemo inventivniji, mi možemo napraviti čaj od odgovarajućih vrsta bilja, da li je to majčina dukšica, hajdučka trava, neven i ove koje koristimo, i taj čaj pomešati, tim čajem miksirati badem, lešnjak, seme bundeve, seme suncokreta, to mleko procediti i u njega staviti dve kašike ispranih zrna kefira. Zrna kefira mogu 3 do 4 puta da se koriste za ove vegetarijanske, da kažem, napitke. Međutim, da bismo ih obnovili, opet zrna kefira povremeno treba staviti u teglu sa mlekom da bi obnovila svoju aktivnost. I kefir i kombuha su nastali i za sad se ne zna kako i pitanje njihovog porekla zašto se koriste. Kombuha ima znatno manji nutritivni sadržaj, zašto da ne, ali od kefira i zato što svet već uveliko koristi kefirna zrna, mlečna kefirna zrna za dobijanje nekih vegetarijanskih napitaka koji su i tekako značajni i mogu da pokriju širok spektar izvora minerala, vitamina, oligoelemenata i najbitnije probiotičkih bakterija.